Na 33 km od Kosovske Mitrovice, na magistralni put Peć Kosovska Mitrovica, kada skrenete od mesta Rudnik, doći ćete do srpskog sela Banje u opštini Srbica. Dobrodošli u novu emisiju Moj kraj, moj raj. Ja sam Ivana Cvetović. Banje je srpsko selo u opštini Srbica. Administrativno pripada Kosovu i Metohiji, odnosno Kosovsko-Mitrovačkom upravnom okrugu. Prema popisu iz 2011. godine bilo je 340 stanovnika. Sada ima oko 44 kuća sa oko 120 žitelja koji uprkos nedaćama žive i opstaju na ovim prostorima. Ono što je karakteristično za ovo selo jeste naziv sela – Banje, koje je prema priči meštana dobilo naziv po termalnom izvoru Vrelo. Kako ističu, voda je ovde u zimskom periodu topla i do 21 stepen. Sa ovog izvora su se ranijih godina navodnjavale njive i bašte. Sada se sa Vrela celokupno stanovništvo snabdeva vodom. Nedaleko od samog izvora postoje stene koje žitelji ovog sela nazivaju Crvena stena i Babin starac. Prema legendi, ledena kiša je zaledila babu i starca na ovom mestu i po tome je stena dobila naziv Babin starac. O životu u ovom srpskom selu neki od žitelja ističu da uprkos problemima, za njih je ovaj kraj pravi raj. Profesor u penziji koji živi i koji je radio u ovom kraju, Sima Simić, kojeg zatičemo dok šeta nedaleko od Vrela, ističe da je za njega ovo selo oduševljenje. To je selo od 52 sela u opštini Srbica. Jedno od najlepših sela. Sad možda ću ja reći što kažem to što sam ja tu rođen i tako, ali stvarno je tako. Evo prvo imamo ovde naše blago izvor ovaj, Vrelo se zove. Tu je nekad bilo 50-ak vodenica. Sad ih nema. Nemamo, ja ne znam jednu da li imamo, možda nemamo ni jednu, znači nema. Dalje, ovo selo mogu prosto da nazovem raseljnikom intelektualaca. Od doktora, inženjera, pravnika, profesora, nastavnika, učitelja. Danas smo spali, hajde da ne preteram, da imamo 120 stanovnika. Tu su i naši neki koji rade. Kako živimo? Pa živimo kako moramo. Naša polja su maltene polu neobrađena. Obrađuju oni koji su tu trenutno što mogu da stignu. Ostalo je pustinja, znači livada je prešla u pašnjak, korov, ili tako, ali iza svega toga stoji čovek opet. Mi smo sve to zapustili. Promene su velike, ne samo u mom selu, nego svud uopšte. I ja ne mogu da se pomirim s tim i ne mogu da poverujem, mada i sam sam tu živim sa bratom, jel? I kažem, to je jedno moje domaćinstvo. Ja kažem domaćinstvo, u stvari mi u selu imamo možda, hajde da kažem, jedno 20-ak aktivnih domaćinstava koji se bave poljoprivredom, ajde, donekle stočarstvom ili tako. Ja u selu ne mogu da zamislim čoveka koji živi na selu, ima porodicu, ne drži kravu, svinju i tako dalje. Znači, živi na selu, on ne drži ništa. A zna da se žali da ja nemam, dajte mi ovo, ono. Hvala Bogu, naša država Srbija nama izašla i izlazi uvek u susret. Svake godine prolećna setva što treba da se uradi, ljudi, oni koji se bave time, uzmu to, posiju, tako po mome moglo bi da se živi, ali da smo malo aktivniji, a ne samo da tražimo od države, dajte, da i mi nešto da privredimo, jel da? Kako kaže Simić, nekada je selo brojalo 100 domaćinstava i drugčije se živelo. Selo Banje će da živi do onog momenta dok u selu imamo školu. Selo će biti. Onog momenta kada se stavi ključ na školu, završen je život u selo Banje. Ne odmah, ali što imamo potvrdu. Recimo, uzmite selo Rudnik. Ti si odatle blizu, znaš i sama, pa onda Kostarci, mnoga sela, Radiševo. Ili ima tamo Srba? Ne. Zašto? Nema škole, ljudi su otišli za poslom. I sada mi imamo najveći problem, je naš ovde, ja mislim, u mom selu,
a ne samo u mom, nego i u Suvom Grbom, Crkolezi i tako dalje, da toj deci koje završavaju tu školu ovde, osnovnu, srednju, fakultete u Mitrovici, tako obezbedimo zaposlenje. Da se oni vrate, da formiraju porodice i tako će da bude život i dalje u selovanju. Postoji i želja mnogih ljudi koji bi želeli da se vrate na selo. Ima mladih, neoženjenih i treba im dati šansu da zasnuju porodice, kako bi život u banjama znatno oživeo, rekao nam je Simić. Nekada, pre ovog rata, poslednje kod nas, ja se sećam, bilo je tu puno domaćinstva koji nisu živjeli. Kuće su bile zaključane. Preko leta ljudi dođu, provode odmor, vraćaju se. Sad su sve te kuće opustošene, opljačkane, više nema deko da se vrati. A računam da će država Srbija ipak i dalje pomagati. Ja apelujem na te ljude koji su vani, a mnogi su mi pričali, kaže, ja ležem sa svojim selom Banje i ustajem. A ja se smijem. Ne, da ti ležeš i ustaješ, došao bi u Banje, znaš, šalim se i tako. Ja sam imao priliku da obiđem puno sela po Srbiji. Možda su još u gore stanju nego što je naše selo. Ne znam da će se složiti, ja sam se zaprepastio. Ima ovdje vrednih ljudi koji potegli da rade, ali treba im malo oslonac, da se oslone, da ono što urade, da odmah mogu da prodaju, da, a ne da troše vreme u džabe. I drugo, mogu vam reći, oni koji su sa porodicama ovde, njima treba dati posebnu podršku sa decom, posebnu njih pomoći i gledati kako rade i šta rade i normalno pomagati im ostalo. Kako je istakao, on živi na svome. Ja mislim da živim na svome. Meni je to ostalo od dede, oca i tako dalje. I ja sam sad u penziji, ja mislim to da nastavim. Bez obzira, ali opet ću da kažem da li ispadne, evo on to priča, njegova deca su vani, to je tačno. Nisu samo moje deca. Ali moramo da opravdamo i ove što su deca otišla vani. Posla nema, šta će taj student koji je završio fakultet da čeka ovde posao godinama? Nema šta, mora da ide dalje, jel da? On napusta Srbiju, a ne selo Banje, jel tako? Idu vani ljudi. Tako da, što se tiče bezbednosti ovo više puta, ja mogu da kažem za moje selo da nismo imali neki problema. Uvijek smo živjeli sa Albancima tu, imamo jedno tri kuće. Nikad nismo imali sa njima problema ni dan danas. E sada, šta je osnovno? Da se povrati to ljudsko, međuljudski ti odnosi. A o nacionalnim odnosima, to mi ne možemo da pričamo, zna se o tome priča, nego mi građani. Ja mislim, recimo ja odem u Kupovinu, u Rudnik, tu su sve Albanci, oni koji me znaju, jave se ili ja. E, šta ima malo, pazimo dok pričamo, šta ćemo pričati, jel tako, ako su Albanci tu, oni se plaše njihovi ili mi i tako dalje. Znači moramo da povratimo to poverenje, i moramo zajedno s njima živjeti, bez obzira. Selo Banje ranijih godina imalo je mnogo posetilaca. Sada je to ređe, kaže profesor u penziji. Svaka ova oranula kuća dolazila je preko leto sa porodicom čitavom. Pa ne možda da se mimo iđeš od dece, koliko je tu bilo i njihovi gosti i šta ja znam. Sad je to već ređe. Nemamo pritisaka sad i naših ni Albanaca. I oni su otišli i tako da to faktički, evo, verujte mi, nekad izađem u selo, prođem kroz čitavo selo gde ste vi sad prošli kolima, ja ne sretim živu dušu. Jer sad, šta da vam pričam, koliko nas ima i šta nas ima tu. Drugo, mnogi se pitaju šta je ovo, niko kod nikog ne ide, ali nije to slučaj samo u našem selu. To je, imamo ta isti slučaj i u Srbiji i tamo da je više. Svi smo se zatvorili u kući, hoćemo da rešimo sve probleme svoje, a da pomognemo nekom ili da nešto, više toga nema. Mada možda su tu posledice korone i ovog rata. Najverovatnije da su tu posledice.
čoveče, ja u 70 godina ne pamtim da sam ovako loše živao. Bolje sam živao, jako je tad bilo i nestašice i ono, ali nekako je prijatnije bilo. Danas svega ima, a ne živimo dobro. I samo se žalimo, treba nam ovo, treba ono. Drugo, nisam vam rekao još, iznad gore je naša planina, tu su ekosistemi šuma, bili hrastove šume, bukove šume. Jedan ekosistem, ja sam biolog inače, da bi se obnovio potrebno je 150 godina. Nikako da shvatimo mi, nisu to u pitanju samo Srbi i Albanci, nego i Srbi i Albanci mora da shvate šta su šume, izvori kiseonika, a bez kiseonika nema života. A mi nemilosrdno idemo, uništavamo to, da ne pričamo o drugim ekosistemima, livada, pašnjaka. Tako, malo sam se vratio na svoju struku, ali... Dvadesetdevetogodišnjeg Miloša Kovačevića, studenta četvrte godine Pravnog fakulteta sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, i Milana Kovačevića zatičemo u seoskom kafiću Daska, koji se nalazi u centru sela, a gde se okupljaju i mladi i stariji ljudi. Kako kažu, da prozbore po koju reč, a i da se proslavi i po neko punoletstvo. Ovo dosta znači za selo, jer mladi dosta vremena provedu ovde. Ovde najčešće izlazimo uveč u Dasku i to, družimo se, skupljamo se tako, šetamo ovde isto u selo, imamo i jednu prodavnicu dole. Najviše se skupljamo kod igrališta isto ovako preko leta. Gore kod, nekad kad je ono lepo vreme i to, šetamo gore kod vrela, ima taj izvor, prirodna voda, sve to. U selu ovako živi se najviše od poljoprivrede, neki ljudi koji rade u institucijama i to primaju plate. Međutim, za mlade ljude ima dosta problema zbog nedostatka posla, zbog perspektive za budućnost, jer, na primer, kad ljudi ne rade i to, najviše dosta njih odlazi iz sela, odlazi u gradove i zapošljavaju se malo dalje od našeg sela. Ovde bi moglo malo da se unaprede ti uslovi za život i sve to, da bude malo više posla i, naravno, loša je dosta infrastruktura, ovaj put nam je baš u dosta lošem stanju i to, kad bi moglo da se malo renovira i da se obnovi. Uglavnom, kuće su ovde gde živimo mi, napravljene su malo novije kuće i to sve. Ima još nekih kuća gde bi trebalo malo da se obnovi, da se odradi još neki projekat onako od veće važnosti za selo i sve. Evo, sad ćemo da dobijemo i teretanu, ja se nadam, uskoro. To će biti dobar podstrek da mladi malo više ovde se skupljaju, da se druže i da provode slobodno vreme vežbajući malo. I naravno, u pitanju je isto neka sportska aktivnost i to bi moglo isto da se malo unapredi. Imamo jedan dom kulture tu blizu, malo se tu isto družimo, imamo stoni tenis, stoni futbal, to nekad koristimo. Dobili smo skoro novu salu sad ovde u selo za proslave, za goste, za to nam je baš onako unapredilo život i nadam se da će da nam bude još mnogo lakše za dalje. Voleo bih da ostanem ovde da živim, jer sam ovde navikao, ovde sam rođen, ovde je sve moje, ovde su svi moji, porodica, roditelji, i sviđa mi se ovo mesto, jer deluje mi kao da je najlepši deo Metohije, na primjer ovo Banje, ovo selo naše tamo, Peć i Istok i sve. Mnogo mi se dopada, život ovde jeste težak i sve, ali naviknemo se vremenom. Jedino je to taj, kad bi spao neki posao i nešto, da malo imamo neke veće mogućnosti za opstanak i da ostanemo ovde gde jesmo. Nedaleko od seoske crkve čuje se huk vodeničnog točka i lupanje čeketala. Momčilo Kovačević, ponosni otac četiri ćerke i deda osmoro unučadi,
Ima svoju vodenicu i vreme provodi često u njoj. Kaže da melje pšenicu, kukuruz, heljdu i raš. Kako nam je rekao, napravi se i poneka proja i kačamak. Ovde može da stane 100 kg žita, a kad je jaka voda velika, pa može kukuruz, Boga mi, jedan dan treba da ga samelje. A dok ovo za stoku samelje brže, za 2-3 sata. Kovačević, koji čuva tradicionalne vrednosti na selu, kaže da život u selu Banje nije lak, ali se, kako ističe, nekako živi. Pa Boga mi, žive teško, dosta od poljoprivrede, od stoke, ali i to manje se drži stoka jer kradu, ne smeš da držiš, a poljoprivredu, njive, malo je tako, šumu kradu, neko ima neku platu, neko ima neku socijalu, neko, i tako se probio. Ali se opstaje ipak? Pa ostaje se, znači, nemamo kod drugo. Vodenica je specifičan deo istorije. Nekada su vodenice bile dragocene, jer je njihov rad značio da će biti hleba i da ljudi neće biti gladni. U 13. veku kralj Stefan Uroš I darovao je ovo selo manastiru Gračanici, o čemu svedoči sačuvana darovnica. Seosku crkvu je podigao dvorjanin srpskog despota Đurđa, Vlastelin Rodop, i posvetio je svetom Nikoli. Prvi pomen nalazimo još u vreme cara Uroša, to je znači period 13. veka, 1246. do 1273. godine. Kasnije se pominje isto u nekim poveljama, znači kralja Milutina i kasnije, znači u vreme cara Dušana. Međutim, danas imamo sačuvane istorijske dokaze, a to je, znači, to su dva Rodopova zvona iz 1432. godine. I Rodopov sarkofag, gde je upokojen i sahranjen, znači, Vlastelin Rodop, koji je bio prijatelj i pristalica despota Đurađa Brankovića, a i nosio je titulu tada, znači, upravitelja carskih financija ili, kako se to već tada zvalo, protovestijar. To su, znači, zvanični dokazi, znači, iz 15. veka, kažem, Rodopova zvona i, znači, Rodopov sarkofag, odnosno temelji ove crkve iz tog perioda. Crkva je kasnije u tursko doba bila paljena, rušena i zahvaljujući dosetljivošću ili snalažljivošću u tom vremenu, znači meštana ovog sela, oni su sačuvali ta zvona od turske imperije tako što su ih zakopali sa severne strane crkve i zvona su izvađena kasnije kada je posle 1912. oslobođeno Kosovo i Metohija, znači, i kada su došla neka bolja vremena. I danas ta zvona se čuvaju u Narodnom muzeju u Beogradu, kao što sam rekao. Između dva rata crkva je obnovljena, ali su je za vreme Drugog svetskog rata albanski fašisti opljačkali, a ikonostas su srušili i zatrpali ga kamenjem. Godine 1971. crkva je ponovo obnovljena. Crkva ima sveštenika koji redovno održava liturgije. Sveštenik Jerej Nebojša Sekulić, on je zadužen za
ovu parohiju koja je sedište u istoku. Liturgije se održavaju znači redovno s tim što znači prve nedelje se održavaju u mesecu u Crkolezu, onda u istoku, a sledeća nedelja je znači ovde u Banjama. Tako da ide to naizmenično. Znači jedna nedelja Crkolez istok i ovde u crkvi Svetog Nikola. Naravno za neke veće praznike litije, znači to je plus dodatno se služe liturgije. Milutin Kovačević takođe ističe da nije lako živeti u Drenici. Pa sigurno da je teško živeti, pa nismo mi ništa u odnosu na druge enklave na Kosovu i Metohiji. Posebno nešto da smo u gorem ili boljem položaju, delimo istu sudbinu. Nažalost, teška su vremena, šta ćete, to nam je zapalo za da nosimo taj krst na leđima, tako da jeste teško, zaista teško je ovim uslovima kada ste ograničeni mnogim stvarima, kako u pogledu slobode kretanja, kako u pogledu drugih dešavanja, omladina je, tako reći, uskraćena mnogim aktivnostima, sportskim, kulturnim i ostalim dešavanjima, sad da ne širim priču, ali ljudi, eto, posle rata, znači od 99. navikli su na jedan tempo života koji je u skladu sa datim prilikama, bore se, šta će što je. Borba je osnovni motiv, znači, za opstanak i ovo stalo i svuda. Ali si ipak opstan. Naravno, i mislite da nećemo da opstanemo. Da, sigurno ćemo da opstanemo. I doći će bolja vremena, ali doći će neke druge generacije koje će možda biti bolje od nas. U to budite sigurni, znači, na ovim prostorima vek vjekova je osigurana, znači, budućnost Srbima. To sam siguran, to sam ubeđen, jedan kroz jedan. Prema popisu iz 1981. godine u naselju većinsko stanovništvo su bili Srbi. Nakon rata 1999. godine Banje su jedno od retkih naselja opštine Srbica koje Srbi nisu napuštali. U selu Banje takođe funkcioniše osnovna škola Milun Jakšić, gde nastavu pohađaju od 1. do 8. razreda 25 učenika. Učenici iz susednog sela Suvo Grlo dolaze na nastavu školskim minibusom. Takođe radi i seoska ambulanta u kojoj iz Kosovske Mitrovice redovno dolaze lekari kako bi pružili medicinsku pomoć žiteljima ovog sela. Tu je i vrtić Maja. Srdačno nas dočekuje direktor ove ustanove Nebojša Elezović. Tako je, ja sam direktor Elezović Nebojša. Radim ovde već sad će 3 godine. Ustanova ovako funkcioniše u, da kažemo, obrazovno-pravnom sistemu Republike Srbije. Inače, jedna mala, skromna, ali jako lepa ustanova koja ima apsolutno sve uslove za rad i u potpunosti sprovodi nastavne planove i programe rada. Imamo 2 dece više u odnosu na prošlu godinu, znači ove godine ih je 14, u okviru 2 odeljenja. Znači imamo predškolsku grupu dece i mešovitu grupu dece. Kako nam je rekao Elezović, ova ustanova jeste mala, ali ima veliki značaj za stanovnike ovog kraja. To su deca iz Suvog Grla i Banja, jer pazite, ova ustanova jeste mala, ali ona ima jako veliki značaj iz prostog razloga što okuplja svu decu iz bliže i dalje okoline, tako da upravo iz tih razloga značaj ustanova je jako veliki, jer je daleko recimo od primjera radi Mitrovice, koja da, na neki način možda i centar i lider razvoja u ovom delu Kosova. Tako da da, sva deca koja su u okolini uče ovde. Ne možemo da funkcionišemo na nekom visokom nivou, znači postoji interakcija, znači u svim sadržajima, od
od nastave do svakodnevnih logističkih sadržaja na relaciji, znači, dete-roditelj, roditelj-ustanova, ustanova-dete i tako dalje. To je jedan, da kažem, ciklus koji je prosto obavezan da bi se zadovoljio kvalitet i zaista visok nivo rada. Kao novost, napominje Lezović, jeste izdvojeno odeljenje u Osojanu koje je u planu da se realizuje. Osim toga što je zaista veliki značaj rada ovakve ustanove u ovim malim sredinama ovde u Banje i uključujući znači sva sela, odlukama kancelarije i naše države dobili smo zeleno svetlo za razvoj i otvaranje izdvojenog odeljenja koje će se otvoriti u Osojanu. To će biti izdvojeno odeljenje u okviru, znači, naše ustanove na kojem smo, eto, na kojem smo radili punih godinu i malo jače dana. Odeljenje je apsolutno krenulo da se pravi ni od čega, znači imali smo samo objekte, tako da kompletno smo radili na logistici, na ostvarivanju osnovnih uslova za rad i otvaranje tog odeljenja koje će, znači, da zbrine decu iz Osojana. I mogu da vam kažem da će to biti zaista jako važna stvar zaista za tu decu i tu sredinu dole za najveće i prvo povratničko naselje. Tako da, eto, to je još jedna od jako, jako lepih vesti koje se uklapa u koncept rada koji treba da baš veliki značaj ovakvim ustanovima, što bi rekli po dubini na teritoriji Kosova i Metohije. Jedna od vaspitačica u vrtiću Maja kaže da posao vaspitača iziskuje odgovornost, strpljenje, poštovanje i kreativnost, dok ostale veštine vaspitač stiče praksom. Ja sam Biljana Vuković, živim ovde u Banje, radim u vrtiću Maja Banje, opština Srbica, radim u mešovitoj grupi, imam 10 dece, dobro, uklapamo se. Imam generacija mi od 3 do 5 godina, uklapamo se. Na kraju, prema rečima naših sagovornika, opstanak u Banjama zavisi od opredeljenja pojedinaca, od postojećih mogućnosti, resursa i istrajnosti. A jedno je sigurno, sa decom je budućnost izvesnija.